Za polaznike škole liberalne demokratije i stipendiste PCD programa danas je organizovan prijem u gradskoj kući. Prijemu su prisustvovali gradonačelnik Niša Miloš Simonović, predstavnici škole liberalne demokratije i direktor kompanije Dean Philip Morris, Skip Bornhitter, pod čijim je pokroviteljstvom održana škola. Za više od 20 studenata Niškog univerziteta koji su uspešno završili školu, dodeljene su pojmovnici liberalne demokratije kako bi oni što lakše savladali termine iz oblasti politike, prava i ekonomije. Studenti završnih godina i postdiplomci ekonomskog, pravnog, filozofskog i mašinskog fakulteta koji su u jesen 2007. godine pohađali školu liberalne demokratije kažu da stečeno znanje iz oblasti ekonomije, prava i politike mogu praktično primeniti u životu, ali i u poslu koji rade. Za mene ova škola liberalne demokratije znači mnogo, pošto ja ne studiram ni pravo, ni elektroniku, ni ekonomiju. Tako sam sa stanovišta jednog elektronca mogao da naučim mnogo toga što se na ovim fakultetima predaje vrlo stručno. Svi ovi programi su jako bitni i korisni za nas. Studenti imaju veoma puno mogućnosti da iskažu svoje potencijale, znači pored tih, da kažem, stipendija koje predstavlja jedno veliko zadovoljstvo, znači jedno veliko, nešto jako veliko za studente. Predstavnici kompanije Dean Niš, Philip Morris International, koji su finansirali školu liberalne demokratije i omogućili studentima da usvoje nova znanja i veštine, kažu da će i narednih godina ulagati u visoko obrazovanje. To je vrednost koju širimo ne samo kroz našu organizaciju i njeno poslovanje, već i kroz naše aktivno angažovanje u zajednici. Pored predstavnika kompanije Dean Philip Morris i gradonačelnik Miloš Simonović najavio je veću pomoć studentima u sticanju novih znanja. Pored fakulteta i škola, seminari škole kao što je ova pružuju studentima šansu da pored osnovnog obrazovanja sebi omoguće znanje koje je praktično primenjivo. Posebno u ovom slučaju kada treba da povežete tri oblasti jako važne i jako značajne, a svaka za sebe jako teška, a sve onako zajedno jako povezane kao što su politika, ekonomija i pravo. Knjiga Pojmovnik liberalne demokratije uručena je svim polaznicima škole. Povod za nastanak ove knjige jeste upravo organizovana škola liberalne demokratije. Predavači na školi liberalne demokratije i autori ove knjige trudili su se da studentima pored škole pruži znanje koje će im uvek biti pri ruci.